što je zabeleženo na ovom telefonu, to znači da će to biti i na mom kanalu. Zato zapratite moj kanal, ukoliko već niste, i pripremite se za turneju po Crnoj Gori. Ove stare ruševine, ili kako da ih nazovem, su mi nekako uvek bile interesantne za istraživanje, tako da ću vidjeti sad, ako mogu da uđem ovdje. Wow, kako je ovo dobro. Znači, ovo je premoćno. Ajde, vidim šta se krije unutra. Sa koje strane. I jao. Ej, ljudi, pa što je ovo sad? Ovo su koze. Ladno koze, jebote. Gdje si? Gdje ste, Jarići? Kozice? Gdje ste? Vidite? Vidite me uvijek. Wow. Premoćno. Nisu druželjubive. Nešto nisu druželjubive, čekaj da vidim to. Ej, ja sam sve na zlato, vratero sam kosu. Dobro, ajde. Šta ima gore? Wow. Inače, meni su čini mi se rekli da je ovo bio neki vojni objekt ranije. A od toga je ostalo ovo. Ima i gore još jedna sprasa. Ajmo da vidim gore šta ima. Uj, sad smo na samom vrhu. A ono najlepše, što se tiče ovog vrha, sledi upravo sad da vidite koji je pogled odavde. Pogledajte ovo. Inače, nalazimo se u Tiftu. Tivat. Kao što ste imali prilike da vidite, nalazimo se u Tiftu, to je ja se nalazim u Tiftu i potrudit ću se da vam u par klipova ili koliko već bude bilo materijala dočaram sve lepote ne samo Tifta, već još par gradova u Crnoj Gori. Pripremite se, u narednih par videa možda bude nečeg interesantnog, možda ne. Ne znam, vidjet ćemo, ali zapravo sve ono što, barem po meni, bude bilo cool, bit će zabeleženo, a ono što je zabeleženo na ovom telefonu, to znači da će to biti i na mom kanalu. Pošto je ovo počelo, ona skrivena mjesta gdje možeš da se odmoriš i gdje možeš da budeš miran, ja mislim da sam upravo pronašao jedan od njih, mislim da me ne shvatite pogrešno, volim ja ljude, ali ipak postoje oni trenuci kada vam stvarno treba mir. Sad samo ja da se spustim do dole. Au.
u jednom komadu. Ajde, to je niz brdica, brate, moram da se pridržavam za drvo. Ovo mi deluje prilično obećavajuće. Wow, znači ovdje je stvarno milina, samo da sedneš, da uživaš i da gledaš u more. Kao ona, znate na što me ovo podsjeća? Kao ona ostrva u filmovima. Ajde, spustim još malo niže. Au. Uje. Tamo malo dalje je ono, koliko vidimo, ona prava plaža, normalna plaža. A ovaj kamenjar je idealno mjesto ako hoćete da se sklonite od svih, da uživate i jednostavno da budete sami sa sobom. Nije baš nešto čisto koliko vidim, ali dok možda se brče. Čekaj da vidimo, ajmo ovako. Ups. Topla je voda. A šta je ovo dole? Ovdje nešto pliva dole. Ne, ovo su neke travkice morske. Evo, bože, koliko sam ja glup. Ovo je onaj luksuzniji deo Tivta s onim skupim jahtama. Ja se nadam da ću definitivno uspjeti da vam dočaram, ako ne sve, onda barem delić tih jahtica. One su sad trenutno u mraku, ali dobro. Eno jedna koja svetli. Evo je. Jednog dana, kada od YouTube-a budem imao toliko para da priuštim sebi jednu ovakvu jahticu, ali sam skroman, ljudi, stvarno sam skroman. No, ako se to ikada bude desilo, pa makar tamo u nekim snovima, evo obećavam javno da ću svakoga od vas pratilaca ponaosob da proba sa morem. Nadajte se. Mislim, nadam se i ja. Nada umire posljednja. Ovo je dobra stvar, ovo kandanica mi se sviđa. Slatka je. Cool. Evo ovako jedna ne bi bilo loše da se ima, pa kao onaj gospodin tamo na jahtici da izađem sa koktelom i prošetam terasom. Wow. Ovo mi se sviđa. Gledajte ovo napolju, ovo je stočić kao napolju, šta je ovo?
Stočić ovaj napolju, ova garnitura napolju sa ovim stolom, kako se zove? Data jahta. Ovo je engleska, mislim da je ona engleska zastava kada dobro vidi. Ako neko želi da bude tako dobar, da mi donira, da nabavim jednu ovakvu, ja se neću buniti, evo ja samo prikazujem modele koju god vi poželite, ja prihvatam. U ovom delu Tivita mi sirotinja možemo samo da parimo oči. I tako može do beskraja da se ide, kažem, ovaj deo je onaj deluxe bogatački deo sa jahtama, tako da one su parkirane sve do kraja dole. Hajde da se vraćam polako u onaj sirotinski deo, tamo gde mi je mesto. Pa možda, ko zna, možda jednog dana i neka moja jahtica bude uparkirana ovde. Ko to zna? Lepo je nadati se, ljudi. Vraćam se ja lepo onaj sirotinski deo gde je sladoled koliko, pola evra. A i nekako mi ovdje deluje mnogo življe. Ova sirotinja raja, čini mi se da ume mnogo bolje da se provodi nego bogataši. A nekako samo dignu nos i to je to. Ajmo ovdje, ovo mu dođe kao to glavno šetalište. I čini mi se da čujem negdje živu svirku. Još samo da ako nađu mesto pa da sedem da popijem nešto. A koliko vidi mesta nema. Uspeo sam da pronađem slobodno mesto. Sve dok ne budem gledao ja njenu kosu, plavu kosu kako sjaj. I sve dok ne budem gledao ja njezin lik, divan lik, plakaću ja. I sve dok ne budem gledao ja njenu kosu, plavu kosu kako sjaj.
dok ne budem gledao ja. Njezin lik, divan lik, plakat ću ja.